Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u biblioteku Milutin Bojić. Ovo je prva, odnosno nova sezona, septembarski Bojići kutak koji donosi nešto novo, novo u smislu što će koncept biti malo drugačiji nego ono kako je bio prethodnih godina. Pričat ćemo o poeziji, ali pre svega pričat ćemo o knjizi Najlepše ljubavne pesme srpske pesnikinje. To je priredila Gordana Simeunović. Ja ne znam, Gordana, ti bolje znaš od mene prisutne pesnikinje, ti znaš i imena i prezimena, pa ćemo krenuti od njih koje se nalaze u ovoj zbirci, odnosno u ovoj antologiji. Ja bi sad tebi prepustio ovo kormilo da ti malo nas uputiš i u ovu knjigu, u sadržaj i u pesnikinje koje su prisutne i u nastavak ove knjige. Pretpostavljam da postoji i ta ideja. Pa dobro, Karlo, hvala. Hvala svima koji ste večeras prisutni, posebno pesnikinjama. Pa eto, knjiga Najlepše ljubavne pesme srpskih pesnikinja izašla je u izdanju Gramatika prije nekoliko godina i okupila je 99 pesnikinja, odnosno ljubavnu poeziju 99 srpskih pesnikinja, od monahinje Jefimije do najmlađe Ane Ilić. Antologija u istorijskom smislu znači branje cveća, skupljanje cveća. I zaista, dok sam radila ovu knjigu, Novi knjizi, osjećala sam se tako kao da skupljam neke lepe cvetove. I bio je to panoramski prikaz, učini mi se podesnim. Ja nisam imala ambiciju da napravim antologiju akademskog tipa. Moja želja je bila da okupim srpske pesnikinje i njihovu ljubavnu poeziju na jednom mestu, jer do sada se pokazalo da muškarci nekako, da su onako, da ih antologije više vole muškarce nego žene. I samo da kažem još nešto, ova knjiga nema ni jedan ton, nema uopšte prizvuk feministički. Sad kažem, mi mrzimo vas muškarce, sad ćemo mi malo da pokažemo kako mi pišemo. Ne, ovo je knjiga ljubavi i posvećena je ljubavi na onaj način na koji je izražavaju žene. Jer žena je vrlo često muza, izvor inspiracije, ali žena i takako ume da bude i stvaralac. To je priča ovoj knjizi. Kasnije, ona ima svoj život, pre i posle svog rođenja, da se tako izrazim. Bilo je raznih reči, raznih pohvala, raznih kritika. Mnogi važni književni kritičari su smatrali da je trebalo završiti sa 1950. godinom. Ja kažem još jedno, moram da ponovim, da stvarno nisam imala ambiciju da pravim tu tako važnu antologiju. To rade timovi, to rade ljudi koji se profesionalno bave tim. Je li bilo ljutnije, mislim, da pojedine, da kažem, autorke koje nisu zastupljene, bar u ovoj antologiji, da li su se ljutile što nisu u ovoj knjizi ili... Bilo je i toga, bilo je svega, bilo je i toga, bilo je zašto ova pesma, a ne ona pesma, zašto ne ja, zašto ona, zašto... Mislim, zaista je bilo raznih, bilo je mnogo primedbi na to, zašto neke pesnikinje, neki su smatrali da neke ne zaslužuju. Ja kažem, zaista, svaka pesma koja se nalazi u ovoj knjizi je pesma koja je meni negde legla i meni se dopala. Znači, ovo je moj lični izbor. Ove pesme koje se nalaze ovde govore o tome da se meni one dopale. One možda, neke od njih možda nemaju zaista neku veliku vrednost u nečijim očima. One su jednostavno moj izbor. I svaka ta pesma je meni negde legla. Znači, tu nisu samo pesnikinje koje su afirmisane. Ovdje ima i pesnikinje koje nisu afirmisane, ali nekako su njihovi stihovi došli do mene. Večeras, ja kažem, naravno, sada kada bih radila, a
Menjala bih nešto. Bile primedbe i naravno i sama sam videla da sam izostavila neke pesnikinje koje nije trebalo, nije smelo ili nije trebalo da izostavim. Večeras će neke od njih biti tu. Recimo Dragica Užarava, to je veliki propust, ali nekako je oko izmakla. I Ana Nikvol, ona će kasnije doći. Tu je Marijana Pilipović, koja se kasnije javila sa svojom prvom zbirkom pesama, jer mi je odličnu ljubavnu poeziju. I ovako kao jedan začin na kraju večeri, kažem, nismo mi neke žene koje se sad tu kao bore za neka svoje prava i ne znam. Ja ovdje vidim samo livadu sa cvećem, to je to. Tako je. Biće tu i nekoliko pesnika koji će nam pozdraviti svojom ljubavnom poezijom. I ja se nadam da ćemo večeras eto uživati u tim stihovima. A vi, gospode, nemoj da berete ove cetove, nego budite fini. Recimo da, pretpostavljam da si već negde imaš na umu ko bi mogao da otvori i formalno veče, pa da, bilo da. Bi dobro da ti, da kažem, najaviš ili imaš mali uvod za damu koja će doći ovde između nas dvoje. Pa evo, večeras bih volela da zamolim gospođu Dragicu Gašpar da otvori ovo veče. Dobroveče svima i zahvaljam što ste svi došli večeras. Ja posebno sam dirnuta ovom bibliotekom Milutina Bojića, jer sam ovog meseca bila na Krfu i posetila ostrvo Vido, kad je zapevana pesma tamo daleko, svi smo na brodiću pevali, a onda smo svi zaplakali bacajući ruže u more, posećujući onu našu srpsku kuću u gradu Krfu i mauzole i one divne stihove, božanstvene pesme Plava grobnica, da je samo tu pesmu napisao Milutin Bojić, pa je bilo dovoljno za sve nas. Hvala vam. Ne znam ja na pamet. Evo knjiga ovde. Da, to je inače potresno čitati po ovu grobnicu. Što se tiče primedaba na Gordanin izbor, ja na to mnogo ne bi obraćala pažnju. Ako je ona imala snage da napravi, svako ima pravo da mu se dopadne ili plava, ili crnka, ili smeđa, kako se kaže u svetu. Prema tome, to je njen izbor, a drugi koji prave, neka prave drugi. Uvek će biti neko za mene. Uvek. Hoću da sam ptica, pijana od sokova, jeseni zrele, požudno te čekam i o tebi snivam. U meni nabujale reke bih tele, obalama tvojim strasno da izlivam. Iz mene noćne tuge teku u mlazu, dok silno čekam dan i zelenu stazu, da željno sunce što svetli u tami oživi u meni sve što dugo čami. Čuješ li ljubavi? Šuma nas doziva, raspinju me čežnje, hoću da sam ptica, da slobodno letim iznad plodnih njiva. Žurim ti u susret kao prepelica i neću da bežim. Posustaju krila, hoću da zapamtim da sam tvoja bila. Hvala vam. Još jedna. Ja imam svoju knjigu, ako ovo... Ili hoćemo samo jednu poniku, možete. A možemo da vam postavimo... Mi stačne. Ajde, još jednu pesmu. Eto, uopućenom ja mogu da kažem da gospođa Dragica Gašpar u prvim trenucima, u prvim mojim koracima u svetu književnosti, u književnom klubu Đuro Sala, gde smo se upoznale pre dosta godina, pokazala jedno lepo razumevanje, jednu lepu podršku za ono što ja radim.
i na tome sam i veoma zahvalna. I imali smo onako jedan jako lep pesnički odnos za sve to vreme. Ja moram da, dame se nikad ne pitaju za godine i nije pristojno, ali gospođa Dragica Gašpar, očigledno da poezija jako puno znači i da poezija je održava, hoće da vam pomoga, gospođa Dragice. Zove se Vino i ljubav. Miriše oktobar na vino crveno. Klizi pitka tečnost, razbuktava maštu. Na trgu rumeno grožđe izloženo, noć odmiče brzo u somotskom plaštu. Kad se sretnu oči, srce zatreperi. Kad se ljubav desi, krvotok nabuja, ispija se vino, ne zna da se meri, ta dodjetne pesma neznanih slavuja. Sa vinom i pesmom krenu da proslave susret u oktobru, u trku se grle, ljude, ptice, bilje, žure da pozdrave. Razdragani, srećni jedno drugom hrle, prepliću se prsti, blagost i dobrota, narastaju želje njihovih života. Hvala. Hvala, gospođo Dragice. Večeras se sa nama i gospođa Silvija Monro Stojaković, koja je zastupljena takođe u antologiji. Silvija je poznatija kao prevodilac sa španskog jezika. Ja bih zamolila Silviju da da vam pročita svoju pesmu. Dobro veče. Čast mi je i zadovoljstvo da opet nađem sebe u Gordaninoj knjizi i da pročitam pesmu Nisu danas ljubavne pesme lake. Ali svejedno, ti si početak i kraj mog sobstvenog bivanja. Ti si početak i kraj mog sobstvenog bivanja, među papirjem, papirima, bojama osmeha, zvukovima dodira, ti si moj početak i svaki moj dalji nastavak. Nisu danas lake te neke ljubavne. A pošto sam slutila da ćemo čitati još neku pesmu, a nisam je još zaturila, pročitala bih i jednu najnoviju. Ono kad dodir se raste sa stablom. Ono kada sa godovima da tvoja puzavica, a ti moja. Ono kada sa godovima mi lišće isprepleteno veći pogledom. Ono kada sa godovima i kroz buduća sećanja mi stavla uzajamna. Uprko sa svemu, pa čak i bez dodira. Jer veći osmehom stavla nam i semena srasla. Ono kada sa godovima. Gospođo Silvija, znači gospođo Silvija sam upoznao davno, Draško Miletić, naš pisac, je nekada vodio časopis Urbi, ima i kreativnu radionicu u Domu omladine. Gospođa Silvija, ja mislim, sa njim sarađivala. Jesam. I to je bilo pre nekih 10-11 godina. To, odnosno, prvi put sam upoznao 2006. u Bitev teatru. I tad je bio Draško sa svojom ekipom. Gospođa Silvija je bila, takođe i ljudi iz Cervantes instituta su bili prisutni. Šta se promenilo od tada, ja vas nisam vidio, pa eto, skoro deceniju, poezija uznapredovala kod nas ili ima, da kažem, pomalo nazadovanja, bar u srpskoj književnosti? Ne bih se usudila da donosim uopštene sudove. Moje utisak je da se samo modeli mobilnih telefona menjaju, a dobrih pesama ima i danas i bit će ih uvek. Možda nema dovoljno prostora za njihovo objavljivanje, možda se objavljuje i svašta nešto, ali taj istinski pesnički treptaj osjeća se
kao i uvek u svakom onom koji je prijemčiv za tu vrstu dimenzije sveta i u sebi samom. Da li je, sad još jedno pitanje, samo vezano za špansko govorno područje, prosto moram da iskoristim priliku, a negde vi to jako dobro poznajete. Pretpostavljam da Lorca, Pablo Neruda, Octavio Paz, ali imate svog favorita što se tiče pesnika? Sticajem okolnosti sam u Beogradu upoznala, a preko urednika književnog časopisa Polja iz Novog Sada, pesnika iz Porto Rika, čija je priča malo neverovatna. On je došao u Novi Sad jer se preko interneta upoznao sa svojom Sašom. Saša je sada u Novom Sadu, a on se oglasio poslednji put pre 3 dana i meni rekao da možda do daljnjeg neće imati struje. Naime, on je iz Porto Rika. A meni se veoma sviđaju njegove pesme koje će biti objavljene, već su bile objavljene u jednom bloku Novosadskih polja, bit će objavljene i u zborniku ovogodišnje Smederevske pesničke jeseni. A na neki način molila sam se da mu se ništa ne desi, da što manje šteta napravi Marija, a potom ima i Irma, da naprave što manje štete na tom ostrvcetu Kariva, tako što sam da postavljam na fejsu njegove pesme čije sam prevode radila u Letu. Veoma je prepoznatljiv. On nije pesnikinja, on nije Srpkinja, ali moram kako tako na pamet da vam kažem sasvim kratko kako ide ta njegova pesma pod naslovom Ambrosio ili Ambrozije. Kaže, nakon dugih razgovora o poeziji, ti si mi prinela na dar svoje telo sutonima i nedoumicama tetoviranim. Ili možda zbog ritma bolje nedoumicama i tetoviranim sutonima i nedoumicama i sutonima. A onda sam ga da pročitao kao što se čita duša, ničice u tišini. Ime tog pesnika je Carlos Roberto Gomez Beraz. Hvala vam, gospođo. Čuli ste nešto i dobili ste informacije za koje pretpostavljam niste ni znali za dotičnog pesnika iz Porto Rika koji trenutno, to je prava drama koju preživljavaju ljudi na ostrvu. No, Gordana, da čujem koja dama, koji cvetić dolazi ovde između nas dvoje. Pa cvetić koji dolazi između nas dvoje je Vadanka Cvetković. Ne može aplauz za ovaj cvetić ovde. Rekao, naš cveti se preziva tako. Može cvetić da pre nešto počne da čite, da nam kaže neka nova zbirka ili ste odustali, Vadanka? Ne, zbirka je gotova, ali pošto su ove godine već izašle 2 knjige, mislim da je dovoljno, čekam iduću godinu, a posle izdavanja romana. Cvetić prolazi u prozu, tako da sve vam je jasno. Možemo da čujemo pesmu? Rekao si mi, napiši ljubavnu pesmu. Ne mogu. Reči su se zablokirale. Znaš, život je u biserima suza, željeno piće, lađa nemira. Danas mi je na meniju otrov. Doručkovala sam sečanje, u podne sam se zatekla na trgu ironije, patetičan neki dan. Naručila sam u restoranu izgubljena iluzija kolačić samosažaljenja. Đavo ga je umesio. Rekao si mi, napiši ljubavnu pesmu. Ne mogu. Danas je očajan dan i otiču najbolje misli. Pretpostavljam da nije ukusno, jel, tanjer iluzije, nije prijatno za stomak. Nije. Uopšte nije. I
jedna kratka, vetrovitka. Jedna sam od mnogih sličnih meni, ne istih. Ja sam tvoja vetrovitka koja čini jednu tačku drugačijom od milijardu drugih. Uostalom, upotrebljavam 17 mišića da se nasmejem, a ne 59 da se namrštim. Da, to je cvetić koji se ne vrsti. A ovo je Gordana? Pa evo, sada bih pozvala Mirjanu Danilović da nam pročite par svojih pesama. Slobodno vaše zamoj mogu da... Mira Danilović je inače lekar po profesiji. Inače, osim poezije, piše poeziju za decu. Objavila je i jedan roman. Dosta je aktivna ovako u književnom svetu. Nisam toliko aktivna, mislim da sam lenji pisac. Nemam pojma. Nisam nešto mnogo aktivna, sebe smatram lenjim piscem, kažu da bolje pišem prozu nego poeziju, sa čim sam saglasna, ali za prozu treba više vremena i možda malo vrednoće. Pa dobro, vi ste lekar. Da, da, jesam. Da, veći do kraja života. Reći ću pesmu, mislim da ću moći da izgovorim na pamet, skoro je znam iz ove antologije, a ovu drugu ću pročitati. Pesma se zove Avantura. Ne traži postojanost u onom što s morskim talasom ode. I čemu sad kopanja po duši i priznanja? To beše bljesak u kapi vode potmula pesma s dna okeana. To beše dodir ruku i tela, ukus susana s vrelinom dana, kržljava biljka nikla iz pepela, ljubav i strast iz očajanja. Dašak nežnosti ko povetarac greškom pomilova mi lice, bi susret očiju nemirnih ptica zatočenih na suprotnim stranama ulice. Kad je Goca ovu pesmu izabrala, to je pesma iz prve moje zbirke, ja sam čak razmišljala da uopšte da je stavim u zbirku, nije mi bila omiljena pesma. Međutim, sada je sve više volim što više govorim. Goca su istina. Da. A druga pesma je u knjizi koja se zove... Druga pesma je u knjizi koja se zove Snevač, jer se u mnogim mojim pesmama Snevač pominje. Kada gospođa kaže da se Snevač pominje, onda nekako prirodno postavimo pitanje Gordana, a to ćemo kad se završi ova pesma. Druga pesma je Šta sve mogu. Što ja nosim u svom oku, ni u jedan džep ne stane. Ni u vreću, ni palatu, ni u banku, ni u crku, ni u nebo, ni u sunce, ni u tvoje prazno srce, moj Dragane. Što god rukom da dotaknem, ne pretvorim to u zlato, već u zemlju snovidljivu, već u nešto čudnovato, nepoznato, a poznato, netraženo, dobijeno, a maštano. Sve procveta, zamiriše, ali taj miris ne udišeš, moje Dragane. Što god srce moje peva, to muzika nije znana, ni Čajkovskog, niti Baha, ni rokera, ni cigana, niti sreće, niti bola. To je pesma ptičjih jata i sužanja i slobode, pesma vetra, pesma vode i života, ali i smrti. Sve što razum ne nasluti, a pomuti, sve što srce zna da može i što gmiže ispod kože i što takne netaknuto, što se penje u visine do nebesa, što se vine, a do tebe ne dostigne, i tvoj pogled do oka mog da podigne, to ne može, moj Dragane. Pitanje za gospođu Gocu. Evo imam je. Aj, Goce imam. Imaš pitanje za gospođu? Da li imam pitanje za Miru? Pa, evo jedno pitanje. Koliko su snovi značajni za pisanje poezije? A snovi, pa mislim da smo mi svi koji poeziju pišemo na neki način snevači. I da svako ima neki svoj san koji pretoči u poeziju. A za mene su snovi jako bitni,
jer imam snove koji na neki način predvide neke situacije u mom životu, ali to su već teški snovi i o takvim snovima ne bih govorila. Ništa, gospođo, hvala vam. Svi ovde prisutni na ovoj livadi pune cveće sanjaju, to je očigledno. Samo neko... Pa potrebna su posebna stanja, potrebno je biti u posebnom stanju da bi mogla da se napiše pesma. Makar je moje iskustvo takvo, da ne možeš sam sesti i reći, sad ću da napišem pesmu. Da jednostavno... Misliš da ne možeš tako se uraditi? Pa ne znam, ja ne mogu, ne znam. Pa Bože, ali neće da valja. Bravo, pa tako je, dragi. Ne, ozbiljno, da li može da se sedne i da se napiše pesma? Ajde, slobodno. Može ako naiđe ideja. Pa dobro, mora se jesti pa se zapisati, naravno, nego... Dragana, da je došli, Dragana. Evo, pa, sad kad sam čula to što je rekla Goca, ja sam sasvim slučajno danas baš pročitala negde na Facebooku njene neke stikove, koji govore upravo o tome da, da sam ja naravno saglasna, da zaista poezija se ne može pisati, može se zapisati po nešto, a usput. Ali to nešto usput ostane i onda tek, kad se nataloži nešto više, onda to možda postane poezija. Znači, talog je poezija. I mislim da bi Goca mogla, ako nemate ništa protiv, ako ona zna na pamet, pretpostavljam da zna, tu svoju pesmu da kaže. Radi se o jednom mini eseju koju sam ja nedavno objavila na Facebooku, a inače moram sad da vam kažem da sam spremila izabrane pesme i taj mini esej će biti, njime ću zaokružiti taj opus, da kažem tako. Dramatično. Pa ne mogu sad možda doslovno da kažem, ali evo recimo ono što svakako stoji to je da je potrebno da se određene misli i osjećanja susretnu u nekakvoj tački. Da je potrebno dopustiti toj svilenoj niti, da se oslobodi, da je potrebno... Da pišem i poeziju kao ciđenje meda, da kao što stari pčelar u centrifugi cedi med, tako se i pesme piše reč po reč. Da pesmu ne možeš sesti, mislim, ja makar ne mogu da kažem... Jel mora da ima taloga? Pa treba da ima taloga, ali sad ću vam, eto, jedna digresija. Pre godinu dana zvoni mi telefon i javlja se jedan... vrstan stari književnik i kaže ovako, imaš li pesmu o Hajduk Veljku? Reku, kako da ne, držim ga u desnom džepu, mislim. Završi, on kaže, u pola šest hoću mail da mi dostaviš sa pesmom. E sad, to je bio izazov za mene. Da li sam ja pesnik koji mogu da napišem pesmu... A da je smislena. I ne samo da je smislena, nego da je naručena. Otprilike, da li sam ja to sposobna? I? Setim se da je gospodin Hajduk Veljko i naš dragi glumac Zoran Radmilović iz istog kraja, okrenem ja njega telefonom i pitam, mogu li ja njih dvojicu da spojim? Kaže, odlična ti je ideja. I nastala je pesma koja je ušla u zbornik negotinske... Jeste čuli? Ali je bio izazov. Kad imate problem sa poezijom, zovite Hajduk Veljka. A može još jedna digresija, onda, kao odgovor na to. Znači, postoje ljudi koji ne mogu da pišu drugačije nego vođeni nekim svojim unutrašnjim porivom. Međutim, Đura Jakšić je za cehu u kafani napisao pesmu Srbija i ovaj kamen zemlje Srbije, mislim, pesmu antologijsku koja je u svim čitankama. Napisao je za 2 dinara duga. Po naručbini, jer je kafeđija tražio... Gospodje, ste vi imali dug u kafanji? Ne, ja sam imala dug prema Beogradu. Mene je jednom naš vrstni pesnik Danilov zamolio da mu dam isto tako naručbu pesmu o Beogradu. Naručio? Da bi naručio, da, antologiju o Beogradu, i to dvojezično.
Ja, ma kakve jaj naručene pesme. Ma i da je Danilovi, da je ne znam ko da me je pitao. Ali bilo me sramota što nemam pesmu u Beogradu posvećenu. Mene je bilo sramota prema mom rodnom gradu. I ja sam iz tog osjećaja sramote sela i napisala pesmu i prvi stihovi su bili to da ja priznajem Beogradu, da mu se izvinjavam što do sada o njemu nisam napisala pesmu i pesma je bila divna. Mrtva trka između vas i Crnjanskog. Lamentirati je. Da. Ali pa može evo da se u određenim situacijama, pesma je u čoveku, ide sa njim, putuje autobusom, vozom, da, avionom, da, da, roni sa njim i stihovi se javljaju. I čovek može da ih prizove, da se seti da je negde roneć imao jedan stih ili neku metaforu, znači može da sedne i da prizove poeziju koja je u njemu. Ugasi ovo sve to da prizove ovo pesmu. Nije samo inspiracija, inspiracije imaju. I poezija je posebna senzibilitet prema spoljnom svetu koji se projektuje kroz, ono se uvek projektuje večeras, sutra, u rudniku, u, mislim da, da... Ali istina je da muškarci pišu bolju poeziju? Pa ne bih tako rekao. Zato što se nalazeći među 50 žena. Zato što poznaje malo, i zaista ne mogu reći, praviti između, ne znam, Ahmetove i Jesenjine ili Majakovskog, ne mogu praviti poređenja i reći ovaj je bolji zato što je muškarac, ostalo umetnost nema pol. Ni duša nema pol. Nema pol, gospodine, umetnost nema pol. Nema pol, ni duša nema pol. Nema ženska duša, muška duša i ženska umetnost. A gospodin je inače umetnik. I gospodin je inače glavni junak jedne pesme koja je ušla u antologiju, ako smijem tako da kažem. Ovo, a tu je njegova supruga Jovanka Jelić. Pa da čujemo tu pesmu, gospodin Branislav Jelić bi inspiracija. Kada se već tako sam javio, sa jednom. A vi možete slobodno pozdraviti damu. Sad kad je čuo da je i muž tu ne sme da kaže Cvetić. Da. Pa da se vodi računa, da. Primetili smo mi to. Mudar čovjek. Muž moj, čovjek je miroljubiv, sa bezbroj sitnih sečiva, usmerenih na mene ne, već na srca kanadskog bora, da me sred besa strave mnogolike, mirisnim dahom smole inhalira. Imate svoj lični inhalator. Zapadnje što me diše. O, izjava ljubav je prelepo rečeno. Da, da, naravno. Među dlanovima priljubljenim, dani od meda, tačku po tačku lepe, nova linija sreće, ivica ponora, tanušna grančica na kojoj njiše se sve tešnja naša kućica za ptice. Podrška partnera u pisanju? Mnogostruka, višeslojna i permanentna. Ja ne čujem aplauz, koji ste vi sitničavi ljudi, ne mogu da verujem. Divna rečenica, tri reči, sve u kratkom periodu vremenskom je rekla suština i vi ništa. Ja sam šokiran, gospođo, vi? Ljudi. Mislit ću o tome. Šta piše ovdje? Kada je to nastalo? Placebo 2008. godine. Nakon toga? Nakon toga... Tišina ili? Saglasje. Saglasje. Saglasje 2015. I? Dugo je trajalo dok su se stekla saglasje. Da. Nešto u bliskoj budućnosti što se tiče objavljivanja knjige? Kratke priče. Eto, još jedna pesnikinja prolazi na prozu. Da, dobro. To je ovi forma, da, što se mene tiče najbliža poeziji, tako da... Ko je ono ko izdaje poezije? Ne mogu se setiti.
Proza izdaja poezije? Da. Pa ne znam, nisam čula za to. Zašto bi bila izdaja? Ali sam čula jednu zanimljivu rečenicu, dopala mi se. Zašto bi neko kome da piše poeziju uopšte pisao prozu? To dođe kao proširenje stana. To je moj doživljaj. Iz tesnog sobička nekako se izađe na neki balkon pa se vidi još nešto na ulici. Bolje disati, verovatno. Pa, to je bar moj doživljaj. Širi za. Ništa ako želite da proširite stan, imamo savjet. Naravno, duševnog stana. Duša kao stan, da. Ništa, vama hvala. Hvala vama, hvala Goci, sve najbolje. Ja sam primetila Gordana da sad sami ovi divni ljudi cvetići tapšu. Dobro, zašto da ne? Znam, zamisli se zovu tapšujući cvetići. Ali zamisli sad, kad ti tako kažeš cvetići, ja sad ovde gledam nasmejana na vedra lica, zaista se osjećam kao u nekom cvetniku. Dobro, ne znači da ja vidim lale i ruže okolo. Pa dobro sad, svaki ima svoj doživljaj, ali meni je zaista izuzetno lepo, tačno. Je li dalje idemo sa damama ili gospodu ubacujemo na vrhu? Idemo još dama. Gospodu čuvamo za kraj. Čuvari. Čuvamo za kraj. Oni slušaju kako mi pevamo njima, pa ćemo da čujemo i kako oni nam odgovaraju. Mada smo, ono što kažu, muško ljubavno poezije smo učili u lektirama. Samo mikrofon. Da, da. Ako nemam običaj. Čućemo, naravno, i mušku ljubavnu poeziju. A sada bih zamolila Jasminu Malešević da dođe kod nas, da je malo propitujemo. Stolom sa rukama radite, vidite, plavu, podrška. Ja sam ovde jedini možda pravi cvet, jer se zovem Jasmina, između ostalog. I sedeći tamo primetila sam da ovde nešto nedostaje. Najlepše ljubavne pesme najlepših srpskih pesmi. To je bilo zaključno. I nadam se da će sledeći godišnji projekat biti 1001 pesma srpska pesma. Moram odmah da ti odgovorim. Neće svakako biti. Ako bude drugog izdanja, neće biti prošireno, nego će biti sušeno. Mislim... Da, ne idemo na proširenje stana. Ja sam se radovala veoma kada sam čula da ova knjiga izlazi. Nisam znala, to je bilo veliko iznenađenje i zaista veliki trud koji je Goca uložila i ispatio se. Ovo, ja ne znam koja je promocija u redu i zaista izuzetna jedna knjiga. Mikrofon ne radi, mislim, ne znam. Pesma iz ove antologije zove se Na peteljci od grozdova. Praskom nebeskih dlanova nastao je kosmos, da ljubav okrugla dirka svira na mojim nedrima. Hiljadu priča sad čujem, o ptici što nestaju u slanoj tmini, o molitvi što se prelama i odbija od oblaka čekajući sudnji dan. Dok zvonim u njenom proleću, prepuna slatkog semena, ljubav me uzima usnama na peteljci od grozdova. A kada zaspi noć, slomit ću rukama bedra, daću joj kapi iz duše, daću joj kapi sa neba. Sa neba. Sjajno. Izvolite. Sjajno. Poezija, koliko se promenila, koliko je se, da kažem, unizila, pa ja ne bih rekla da je moguće da se poezija unizi, zato što je poezija proces stvaranja. Znači, to je jedna poeza, stvaranje čovekove ličnosti. I svaka pesma, čak i kada mislimo da je loša, da nije donela ništa novo, ona je važna za pesnika i sigurno je važna još za ponekog. Tako da svim idemo tim putem
stvaranja, taj proces može da traje tokom celog našeg života. Poezija me dovela do zaključka da kad porastem, želim da budem jedno obično biće. I poezija je za mene svakodnevni osjećaj, znači nije izdvojena, izmeštena u neki poseban prostor kad sam ja nešto patim, bolujem ili moram da odem na neko pusto ostrvo da bi pisala. Ja tako osjećam i danju i noću i u snovima, a pesma dolazi prosto kad se akumuliraju sve te senzacije, misli, događaje. Koliko je bitno za vas lično poezija? Odnosno, da li živite ono, poeziju i koliko... Evo, upravo sam rekla da je poezija za mene svakodnevni osjećaj, znači... I to traje? To traje, pa od možda 21. godine kada sam shvatila da... To od velikih nogu, ja nisam pesnik od malih nogu, ali znači, eto, tada sam spoznala da ta srž jako bitna za moj opšte doživljaj sveta. Drugim rečima, to je i ljubav, i autoterapija, i sve. Pa sve, apsolutno. Vi slobodno možete svoje nežne ruke da upotrebite za aktivnosti koje podržavaju gospođu Jasminu. Hvala vam puno. Gordana? Evo, sa nama je Ivana Milanko. I ja bih zamolila Ivanu da nam pročita par pesama. Gospođa Ivana. Ja moram odmah da vas upoznam sa sobom drugačijom. Jeste eksplozivni, da se pomerim. Ne, imam problem sa očima. Pa sad morat ću i lupu da koristim. I naočar i lupu. I lupu koristite? Dok ne dođe dioptrija prava. Možda neće naočare odgovaraju vama, ako je ovdje prisutnih? Ne. Mislim, tako tema nije lepa. Ne ide uz poeziju, ali... Ne, iskreno, gospođo, ovo je stvarno jako neobičan moment sa lupom. Ja znam da je to, da kažem, zdravstveni problem, ali sad... Ovo je stvarno neobično. Izvolite. I slobodno možete da podrška. Hvala vam jer sam ja već nekoliko puta izbjegavala da dođem zbog ovoga. I sada sam rekla, pa dobro, moram biti realna. I tako jesam. Jelena Trojanska. Mogla sam biti carica od Sabe. U crnoj šumi crna puma. Ruža u carskom vrtu, kometa i njena obrušavanja. Ali volela sam mora i brodove i njihova nadolaženja. I ratove sam volela, ratove uopšte i ratove zbog mene i moje fine puti. Znao je to slepi starac i sa mnom otpočeo ep. Bejah mu samo za toliko potrebna. Posle je stvar prešla u muške ruke i mene gurnuše niz litice istorije. Ali da mene nije bilo, zarđali bi mačevi troje, a Grci ne bi znali koliko mačeva mudrih može u jednog konja da stane. Da mene nije bilo, postojale ne bi sve te Kasandre, Kiklopi, Kirke, sve te radosti i mašte. Bez mene korali ne bi bili crveni, uz mene gromovi ponovo postadoše mladi. Eh, da mene nije bilo, more ne bi bilo toliko duboko. Znao je to slepi starac i sa Penelopom vernom završio ep. Ali ne žalim, jer more se tako mreškalo, a brodovi sve na hiljade. Ova divna žena stvarno zaslužuje veliki aplauz. Pa zbog lupe zaslužim jer sam se osmelila. Jeste. Gordana, to je bio razlog zašto nisam dolazila.
Ali eto, sad smo pregurali. Dobro. Bilo bi štete da nismo večeras čuli ovu divnu pesmu. Jeste. Jeste, jako. Recite mi, moram da vam postavim pitanje, poezija za vas. Poezija je toliko nestvarno stvarna, ja takođe, i sada te nestvarno stvarne, duplirane, gde da se nađu. Poezija je za mene sve. U svakom trenutku tu nema mesta, kao što ni za molitvu nema mesta. Svako je mesto za molitvu. Moje mesto gde stvaram je kuhinja ili obližni park, gde sednem posle kupovine, sednem da se malo odmorim. Znači, ne neki parnas i nešto veliko, nešto dramatično, ne tako obično, tako mali, obični prostor uđe ceo svemir. Što u kuhinju? Pa to je ženski ambijental. A ove, recite mi... Volim je, to ne kažem, sad ni podrštavam. Voli da kuvate? Da. I volim taj ambijent života. Oni mirisi začina, mirisi jela. To su mirisi života. I slobodno možete podržiti. Tek sad prevećam koliko ste vi divni ljudi. Trebalo mi jedno sat vremena. Gospodje, hvala vam puno. Gordana, prinesi mikrofon, molim te. Dobro, da. Neka služi kao dekorativni detalj. Evo, sada bih pozvala pesnikinju Bilju Kotur. Da čujemo nju, njenu poeziju. Vidite, gospođo Bilja, ništa nisam rekao, oni su ove svoje divne, nežne ruke koje su... Jeste, prošli su tretmani. Evo, ja ću vam dati mikrofon. Može, naravno. Jeste svi iznenadili kao da se Gordana pozvala da... Ja nisam ni znala da... gde ona našla tu pesmu, pošto ja nemam jednu knjigu ljubavne poezije objavljenu. Ona je negde našla. Pa imam dve knjige poezije i jednu knjigu bajki. E sad, ova poezija onako malo, da kažem, neka životna, neke pere života kad se poezija baš puno pisala. Sad sam prešla ja na prozu, pošto su neka mirnija vremena, neki mirniji tokovi, da, i polako se prelaze neke druge stvari. Da čujemo onda šta je to u antologiji. Ja sam se stvarno trudila oko Biljane. Bilo mi važno da uđe u ovu knjigu, zato što smatram da je dobar pesnik. I nekako smo se zbližile opet u tom klubu. U isto vreme su nam izašle prve zbirke. I zaista znam da je dobar pesnik, ali teško je bilo uopšte doći zaista. Ali sam bila uporna i pronašla sam tu pesmu u zborniku ljubavne poezije Ivanjica 2001. možda druge. Eto, god se dobar detektiv, između ostaloga, sjajna pesnikinja. Neću ti reći koliko sam stepenica sišla, plašeći se da mi srce ne baciš na dno. Koliko sam strepela nad uzaludnošću i obmanom. Ti nijedan tren nisi bio moj. Šta sam ti onda bila ja? Kupac lažnih nada, ovlašnih nežnosti, šta li? Nikada ti neću reći koliko si mi značio. Jednom kad spoznaš koliko ledan može biti led, čvrst dijamant i postojana reč, nećeš verovati da je ikada ljubavi bilo. Ja moram samo da dodam, ja ne znam da sam bila čak i tebi to rekla. Kada je bila promocija ove knjige u Zobotehničkoj školi, gde sam otišla posredstvo Mane Ristović, pesnikinje naše poznate, koja je takođe tu zastupljena, mladi ljudi, učenici su birali pesme iz antologije i pravili su
priredbu, tako da kažem, oni su u stvari imali neki svoj performans. I bilo mi je drago što su izabrali i tvoju pesmu. Rekla sam, da. Rekla sam ti, da. Tako. Ovi, eto, tako da znaš. Hvala. Drago mi je. Da, da, da se mladima to dopalo. Ne liste druge. Hvala. Aj, ja sam kratka forma, a ovo mi je duža pesma. Jeste. Yes. A inače su mi sve ono strofa dve. Ovo, tako da... Ciklus pesma, oče moj, to su pesme koje su mene tresle. Ja tako moram to kaži. Hvala, od Goce, to je baš veliko priznanje. Pa dobro, ti znaš da su me tresle te pesme. Pa znam, da. A te godine, ovaj, opet se vraćam, 2000. godine sam ja dobila nagradu Kosta Brašević, a ti da. Si... Zađanjanski, da. Za oba ciklusa, jedan i drugi, da. Tako što kažu ove pevačice, te pesme su moja lična karta. Da. Tako da, ovaj, ima ljudi koji ono, po njima me, ovaj... Izvlače uvek, ja se negde tu zavučam, oni uvek izvlače. Ali eto, hvala im na tome. I Goci, između ostalo. Hvala i vam. Hvala. Eto, da znaju te pevače da ih citiramo i ovde. Češće bi dolazio. Bojana? Pa ja sad ne znam da li su ove, govorile sve pesnikinje koje su zastupljene. Ja bih rekla da jesu. Ove, nisam sad nešto... Nek se javi dame, ako, odnosno da. Cvetići koji su u antologiji, a nisu ove, učestvovali u... Nije govorile su sve pesnikinje iz antologije. Jesu. Ja, jesu. Yes. Dobro, onda da ja pogledam u pesnikinju koja nije antologija. Ove, pogledat ćemo je oboje. Značajno. Značajno ćemo da je pogledamo oboje. Ove, sad ja moram da kažem, mislim, stvarno je, smatram zaista za svoj propust. To što Dragica Ožareva nije u ovoj knjizi. I pa mislim da kažem, eto, ako bude drugog izdanja, a bit će, svakako ćeš biti, Dragice, ne mi. Jesi ovaj da. Uzela za zlo. Ali, znaš o čemu se još tu radi? Radi se o tome da je Dragica Ožareva takođe antologičar. I to antologičar, mislim, za mene to sve bilo fantastično. Ja kažem, Bože, ova žena. Pritom, mi kad smo se upoznale, ona to uopšte nije pominjala, niti je, to jednostavno govori o njoj. Pritom, ovaj, Dragica je obrazovana, Dragica je magistar književnosti, ako se ne varam, i sprema doktorat iz književnosti, doktorant uskoro, i ovaj, stvarno, ovaj, ne znam šta da kažem, mislim. Ne mogu ja da te opravdam, evo ovako. Ajde, meni je prosto žao što se ona tako muči. A ne mučim se, pa ne, prosto... Reč je o tome da ja i ne pišem mnogo ljubavne poezije, a i kad pišem ljubavnu poeziju, ona čitaocu baš i ne liči mnogo na ljubavnu poeziju. A jedinu zbirku ljubavne poezije koju sam objavila sam 97. u Crnoj Gori i ovde je retko ko imao priliku da je čita, tako da ti... Živko je kriv. A to je si jedino od njega mogla saznati. Mora neko da bude. Da, Živko je kriv, da. Jer on je znao. Dobro podne. Svi putevi se slivaju u tačku spokojstva, u treptaj sunca na tamno-zelenoj površini lista. Pred okom posmatrača otvoreno prostranstvo zvuka. Taj zvon sa tornja crkve Marka Sveca. Podne pred oluju, škripa točkova, kao daleki odjek groma, pljusak iz vedra neba. I ja nasmejana pod strehom tvojih dlanova. Lepo ćemo ljubiti da se. Razumljivi. Matematički dokaz. Nikada ranije nisu bili u ovom gradu sa zazidanim prozorima na kućama, s roletnama na krovovima, s rupama duž obe trake kolovoza. Ulicama bez ljudi, dugim, preleteli su pogledom što ne traži odgovor. Žardinjere bez trave i bez cveća nisu ih začudile ni najmanje. Zbrajajući uredno svoja dva minusa u plus, kojih je protivno matematičkim pravilima pouzdano vodio ka beskonačnom,
Uvereni čvrsto da nikad nije kasno, nemoguće da se obistini, dvoje umornih šetača spokojno su seli na najbližu klupu i posmatrali svetionik u plamenu. A reci mi, od 90-ih na ovamo, naravno kao ti si književni kritičar, naravno filolog, neko ko jako ozbiljno analitično posmatra i književnost i poeziju i pristupa uopšte književnost i poezija na jedan analitičan način. Šta se to promenilo u poeziji, šta se to promenilo kod pesnika u ovih recimo 20 godina? Evo ja kao multipraktik. Pa šta se promenilo? Menja se jezik. Menja se jezik i kad posmatram poeziju mladih, sve više reči koje mi u njihovim godinama nismo ni znali. Ja se ponekad čak uplašim od mailova, nekih anglicizama koje ne umem ni da rastumačim, ali oni definitivno pronalaze svoje mesto u poeziji i treba da se navikne. Knjižna kritika. Ja moram ti postaviti to pitanje, nekako u današnje vreme biti... Baviti se književnošću, odnosno pisati, a da ne imate knjižnu kritiku, ali onu pravu, istinsku knjižnu kritiku koja ima dubinu, koja ima, da kažem, nije kupljena, nego potpuno iskrena. Kako stoji, mislim, srpska književna scena sa književnom kritikom? U smislu, da li ima i dalje onih vrsnih književnih kritičara koje na pravi način ocene jedno dobro delo i to iznesu i napišu o toj knjizi, zbirci, hvalospeve? Ili se to izgubilo? Ili si ti možda ostala jedna od retkih koja zna da pohvali dobru knjigu poeziju? Ne, mi imamo kritičare, ali različitog tipa. Imamo ljude, veoma mali broj, poput Vase Pavkovića, recimo ja moram da ga pohvalim, ne mogu da preskočim, koji izuzetno, znači objektivno, ali uslovno objektivno, znači iz svoje poetske vizure. On ima svoje stavove i svoje principe, svoje naklonosti, i u okviru toga prepoznaje dobro ili loše. Imamo i gomilu kritičara koji se koriste istim frazama, znači uglavnom su to neki književni visokoparni stil, termini koji mogu da znače sve i svašta, iza kojih se zapravo krije činjenica da delo nisu suštinski pročitali. Ja sebe ne smatram kritičarem, ja sam analitičar. Kad pročitam nešto što mi se mnogo dopadne, imam potrebu, kao što imam potrebu da zapišem pesmu, tako imam potrebu da napišem nešto lepo o delu koje mi se dopalo i zašto mi se dopalo. E, u okviru toga mogu da iskažem i neki svoj kritički sud, samo onda, kad dobro prevagne nad onim što mi se ne dopada, pišem, pa mogu da se osvrnem i na te mane. Inače, nikad nisam pisala negativnu kritiku, prosto zbog toga što smatram da nešto tako nije ni vredno mog truda i mog vremena. Ako želite da, ja pretpostavljam da poznaješ sve prisutne ili dobar deo. Uglavnom. Da, tako da vam neću reći, ako želite da čujete ovu ženu, ja stvarno svuda, kad god imam prilike, nahvalim kao vrhunskog analitičara, a ona to jeste, jer napravi, ona čita, za razliku od mnogih koji ne čitaju, ona stvarno pročita knjigu i onda kaže svoje mišljenje. Može neko da se složi ili se ne složi, ali bar je iskreno u tome. Tako da, pozdravite još jednom. Moram još nešto da kažem. Budući da se kod nas književna kritika odavno ne plaća, svi književni časopisi kojima se pošalje prikaz neke knjige, naravno, izuzev Polja, njih moram da izostaviš. Jeste, oni uredno plate sve.
Najveća nagrada mi je upravo to kad mi autori kažu da se osjećaju pročitano. Hvala ti. Gordana spremila još neko iznenađenje za nas. Pa eto, iznenađenje je, pošto ću ovu divnu damu koju si htjela da staviš u prvi red, sada dovesti da sedi. Pa ja sam uvijek htjela da cvetići budu napred, da ne budu u senci. A čini mi se da ima i bluzu na cvetiće. Ne. ili tako izgleda odavde, ne. Ne, samo tako izgleda. Dobro, nisam. Marijana Filipović. A vi slobodno možete da kažete pozdravljamo te, Marijana. Marijana Filipović je jedan svež glas u našoj poeziji. Nedavno je izašla druga zbirka pesama, Slovo slagač. Radi se o ljubavnoj poeziji, o jednoj stvarno svežoj ljubavnoj poeziji. Eto, Marijana može da izabere nešto da nam pročita iz svoje zbirke. Hoću svakako prvo bih želela da kažem da sam počastvovana što ste izabrali mene da se predstavim, kažem neku reč. Ja sam mislila, pošto sam ličan, kada mi neće trebati taj mikrofon, da ćete me svi čuti, ali dobro. Htela sam samo da kažem, knjigu sam, Goca to zna. Tada se još uvek nismo poznavale. Ja sam na sajmu knjiga ugledala ovu knjigu na štandu Gramatika, onako prolazeći. Kupila sam je i pročitala i prosto odabir pesama je zaista veoma lep, a kasnije kada sam upoznala Gocu i kada smo, ajde da kažem, tako nekako malo počeli da se družimo, onda sam videla koliko je to jedno milo i dobro biće i mislim da nema mesta tome da se sekira što nekoga nije uvrstila, zato što, evo, dama je pravi dokaz da neko ko je dokazan, stvaralac se nikad neće naljutiti, prosto, pa, vi ste tako lepo reagovali, tako da, to je divno. Tu sam volao tako reagovali. Mene je pravi pesnici tako reagovali. Nisam čuo, sam do, naglas molim. Pravi pesnici i dobri ljudi. Tako na, dobro, hvala. Da. Molim. Ponovit ću. Ne evo, kazivaću jednu od mojih pesama iz te moje nove knjige Slovo slagač. Neobično se ne završava tek tako. Sa tvoga čela sijelo bi sunce nad masom ozbiljnih lica i sudbina. U mojim očima cvetala bi trešnja neprskana svetom oko nas. Po ko zna koji put čitali bismo psalme, raspravljali o moći istoka i zapada. Slušao bi me dok zanesena kazujem stihove, puštajući me da verujem kako ljubav pobeđuje sve. Odgonetao bi moje teološke nedoumice, razumeo karakter koji poklekne pod emocijama. Štitio me od laskavih praznogovornika, čitao rukopise pre objavljivanja. Htela sam da pričamo o ljubavima koje nikad ne budu i nikad ne prođu. O neobičnom koje se ne završava tek tako. Nikada me nisi povredio nepromišljenim rečima, samo onim koje nisi izgovorio. Hvala. Reci mi, ovo je druga knjiga, pesama ili zbirka. Uvijek imate ono trivialno pitanje koje moraš da postaviš autoru, a to je, da li možda budeš objektivna sad na ovo moje pitanje da kažeš koliko si, da li si napredovala kada napraviš komparaciju sa prvom knjigom i koliko si napredovala? Da li imaš utisak da si uznapredovala kao pesnik ili ovaj, možda je prva ipak bliža srcu i imam veći kvalitet nego ova druga? Pa sad, Karlo, to je nezahvalno pitanje svakako, ali mislim da jesam književno i stilski napredovala, ne zato što sam se trudila da napredujem,
nego samim time što sam ozbiljnije počela da se bavim pisanjem u smislu da sam počela posle nekog vremena i da objavljujem. Mislim da se moj stil možda malo izbrusio, odnosno naučila sam da primenim jedan savet koji mi je čovek koji me u tom mom književnom entuzijazmu podržao, to je sjajni Peter Arbutina, on mi je rekao da naučim da svoju pesmu kritički posmatram, odnosno da dozvolim svojim emocijama koje su me izazvale da napišem neku pesmu, da prosto tim emocijama dozvolim da se smire i da nakon toga kritički sagledam svoju poeziju. Mislila sam da je to nemoguće, starije kolege će se sasvim sigurno složiti da to i tekako jeste moguće, to sam i ja naučila, tako da mislim da je možda ova knjiga svedenija stilski. Nadam se da sam napredovala, neki kritičari i neke kolege koji su pročitali obe knjige kažu da jeste tako, a sad vidjet ćemo. Rade, dođi da fotografiš odavde, da pratiš. Gordana? Pa evo, sa nama je pesnikinja Dragana Ćatić. E sad, ako ona želi nešto isto da pročita, Ja iskreno nisam... Da, pa dobro, nismo je predvideli, ali prosto mi je negde zapala za oko dobar je pesnik i eto, ako ovaj bih htela... Ja ne znam ni šta. Gde se otvori? Gde se otvori? Dobro večer, Dragana. Ovo je knjiga koja je relativno skoro objavljena, tako? Prošle godine za sajam knjiga, pred sajam knjige je knjiga izašla. Postoji uzbuđenje kad je sajam knjiga? Pa da, već sad imam osjećaj kao da nam se približava neki lep veliki praznik na koji ćemo se sresti sa lepim knjigama i knjigama koje nas čekaju i sa ljudima koji takođe vole to što mi volimo. Ja samo očekujem da ne bude kao prošle godine na štandu Informera. Ovo ostalo je sve bilo okej. Okay. Da čujemo koju pesmu si ti ili polako traži pa ćemo... Jesi. Evo, gde sam otvorila? Arhiviram lepe reči. Arhiviram večeras sve lepe reči koje si izgovorio u poslednja dva naša trajanja zajednička. Razvrstavam ih po važnosti i po zanosu izgovorenom, čeprkam po ladicama prošlosti i razmišljam. Ako je lepota tih reči bila u oku posmatrača, a Dostojevski se po tom pitanju nije dvoumio, vredilo je u tu lepotu verovati, uprko svemu. Arhiviram lepe reči i samu sebe uveravam. Biće da sam krenula stazom neprohodnom, onom koja vodi do slepog puta. Iako sam verovala da kraja neće biti, ili ga neće biti bar toliko brzo i tako lako. Arhiviram, svrstavam, veđam reči, pitanja i odgovore, osluškujem melodiju, ritam, intonaciju, slažem reči i intonacije i lepo na koži svojoj osjećam. Pravo je to bogatstvo za buduća neka vremena i u ladicama ga valja čuvati uprko svemu. Uprko svemu, poeziji živi. Reci mi, koliko si ti sve već godinama na poetskoj sceni, u stvari tu je došlo do nekih, da kažem, promjena, bila si, malo si pisala haiku, pa si onda pisala čistu poeziju, pa si opet onda malo haiku. Šta tebe lično priloči haiku poeziji? Pa nisam ja samo pisala malo haiku, pa malo uvek pišemo uporedno. Kao što pišemo prozu, neko piše više prozu, neko više piše poeziju, ja sam uporedo. Zapravo sam zaista ovu vrstu poezije sam počela da pišem mnogo ranije. Prvo, kad sam se, radeći kao novinar, suočavala sa tim da prisustvujem mnogim lepim dešavanjima, pa onda upoznam ljude koji pišu, pa onda vidim, pa kao, eto, i ja nešto pišem, moglo bi to biti ne samo novinarstvo, nego i poezija, tako da je zaista to bila neka vrsta poezije sa kojom sam krenula.
A onda sam nenadano zaista otkrila i haiku poeziju i to me je negde onako dalo neki dodatni impuls. Pa sam onda istovremeno, odnosno uporedo, nekako objavljivala i ovu poeziju i haiku poeziju. Pa je između ostalog jedna moja knjiga, doduše, da, pre dve godine, bila promovisana upravo ovde u vašoj biblioteci. Ovo, da čujemo još jednu pesmu. Ali ja imam specijalno iznenađenje, dolazi nam pesnik, moram te preduhitrim zato što nikako dođem do reči, on kaže. Dolazi nam pesnik iz Loznice. I on je samo došao iz Loznice zbog nas. Došao je bukvalno iz Loznice samo da bi prisustvovao večeras Bojićevom poetskom kutku, antologiji, najlepše ljubavne pesme, srpske pesnikinje, da upozna vas, da učestvuje i da negde čujete njegov glas. To je neverovatno, ja bi... Nemojte sad da tapšete i da ga pozdravite kad bude ovde, onda ćete ga pozdraviti i tapšati jako, snažno, energično. Ljubavno ugravirana pesma. U trenutku kada se ništa drugo ne može dogoditi ili kad se događa i sve i ništa, kad dani su sumorni, obični i tužni, očajno hladni ili vreli, svejedno, oživi soba od neizrečene nežnosti, zaiskri sećanje na nezaboravljenih ptica pev, na ljubav i radost davnašnju. U duši pesnikovoj dogodi se tada grmljavine sev, dogodi se ljubavlju ugravirana pesma. E, Gordana, ja znam da bi sad ti ovde sve dame, sve ove divne cvetiće, ja bi zamolio divnog čoveka iz Loznice, evo i mikrofon je isto to i uradio, iako ja sam samo pogledao i sad možete da pozdravite čoveka. Prvi put si sa nama, ovde bar u Bojiću. Da, prvi put. I drago mi je da sam ovde večeras. Reci mi, do sada za ovih, koliko je prošlo, 3,5 sata, tebi je okej? Pa jeste, zaista divna poezija i milina je slušati sve ove pesnikinje koje pišu tako svaka na svoj način. Dakle, bilo je ovde poezije i poezije. Pošto, bar ja, ne znam, za ostale prisutne, da li... Možeš kažeš neke osnovne informacije, koliko knjiga si objavio, koliko, da li pišeš prozu? Pa pišem, uglavnom poeziju, objavio sam previše knjiga, 9 knjiga. 9 knjiga? Da, što je mnogo. Očigledno da živiš za poeziju. Pa, moglo bi se tako reći. Kako Loznica reaguje na tebe? Da li postoji scena književna? Pa da, postoji... Kulturno-umetničko društvo Karadžić koje između ostalih ima i književnu sekciju. I tamo sam neki predsednik tog književnog kluba. Kao? Znači imamo posao sa predsednikom, dobro. Pa. Reci mi, ja znam da kolege u biblioteci rade dobro, bar u Loznici. Ne znam kako saradnju imaš sa Lozničkom bibliotekom? Odličnu saradnju imam s njima. Dešavaju se često pesničke večeri, jeste da je meni malo krivo što se uglavnom populariše ta neka kvazi literatura i te novinarke, otkud znam, ali šta ćemo, tako je vreme da prosto mora... Misliš na Draganu? Ne bre, kako... nego one tamo... ali se nekad desi zaista i da dođu pravi pesnici i književnici koji prirede događaj. Ja sam čuo sam od jedne pesnikinje da piše fantastično i da beogradska scena nije imala priliku da te upozna, bar ne živo, uživo. Postoji, da kažem, Facebook kao, da kažem, jedna dobra priča da se neko promoviše, marketinški možda najbolje zato što se ne plaća, ne, u stvari plaća se, ali nije to toliko mnogo. Možemo mi da čujemo za početak tu prvu pesmu, a ti dobro razmisliš šta će, čitaš je Lodi, imaš ovdje u prvom redu Dragicu Žarevu, Vladanku Cvetković, koje onda zapete puške čekaju da kritikuju.
i onda drugom, u trećem regu gospođa Jasmina, svi ostali ovde su ono spremni, gospođa Silvija Modrosti, tako da... Najbolje se da ne čitam ništa. Ne, ja sam gotov. Duši, nema sam beženje Gordana ti za ovaj već. Ja, ja sam ovde napila rampu. Dobro. Zar ni uzdah, ne obuzdah? Ima rana koje nikad ne zamlade, moja bro. Ima rana nesaznajnih koje su nam učitelji. Čuvamo ih u dnu srca, srce nema duplo dno. Šapatom ih smirujemo u nesnu i ushit želji. U nama se u bunama smrti gase, moja bro. Sećamo se svih svetlosti, sve naručje muljuškanih. Smetnuli smo suma samo crn plod što se odabro sam od sebe mimo naših bolova u snu kušanih. Vidamo se zagrljajem izgubljeni za sav svet, gorko bilje strasne cvasti hoće da nas ostramputi. Zametni me u zenici u kamenu praskav cvet, disanje me mekim preni i ja ću te uzdahnuti. Samo ovaj stih, vidimo se zagrljaju. Nastavi dalje, ovaj, kupio si ih. Imaš pozitivne reakcije. Nekako... Ovaj, nekako ja mislim da je sve što čovjek napiše i ma kako to svrstavali po nekim kritičarskim uzusima, da je zapravo sve to ljubavna poezija. Čak i ona koja na, u prvi mah tako ne izgleda. Tako da ću sad pročitati jednu pesmu koja govori o mom odnosu prema poeziji. Anti-inat. Treba obustaviti pisanje poezije. Treba zabraniti. Zašiti usta onima koji bogoradaju po trgovima, izdajući se za pesnike. Spaliti sve te kupusare. Zatrčavati se u svetionike, u šipraže, u pulsare. Eventualnu plavu krv sprati džinovskim šmrkovima, ćutati, čekati, svih ratosiljan smislova sabran biti. Nemoj ti meni, nemoj tako, ne budi diktatorski gvozden, nema tu cile mile, valja nam se suočiti, sučeliti i sučeljustiti s istinom koja sama sebi ne veruje. Obnevideli časovničar je tu tek da nam koske našteluje, što medovina ne domedi, valja se žučim upčeliti, nepismenima na recept, bajat sat i triput dnevno knjigofen. Pa da čujem šta kaže ovoj cenjene dame, kritičarke, kritičari. Sad sam gotov. Ne, nisi, sve okej, okay. Fine su. Kako se dopada ovo poslednje ovaj, pesma? Onda i treću da čujemo. Prošao si. Ali ako padneš na treću, gotovo. Sad će ovo biti presudno. Iz telefona. Aj, na papirićima sve. To dok si putao... Ovo je iz levog džepa, ovde. Ne znam ni gde su. Slušajte, ovaj septembarski bojići poljski kutak je jako interesantan. Grešna molitva. Crn plam mi zgriza vidik vazda skučen. Na srcu soko jede svoja krila. Pod svakom stopom plodi se cvet gloga. Stranstvujem, skitam sumnjama izmučen, da li ćeš u čeknji istrajati mila do mog povratka od isejstvenoga. Nikad me dosad svemilosni tvorče, mačija patnja ushitnula nije, i za zločince usrdno se molih, al sad iz duše moje crvotočne misao strašna put ka tebi rije, kroz zamrznuti sklop oblaka tmolih. Prospi, o tvorče, užasne boginje, na njeno lice anđeoski čisto, nek prometejski prkosi i pati, neka huli rida i proklinje, gnevna na tvoje gnusno nepočinstvo, sve grehe njene ja ću okajati. Jer svetom hode umiljate hulje, drski pljačkaši samotnih srdaca, gladnite njene vilinske lepote. Proći ću divlje gorje, pusto humnje, mrk poput jedva vaskrslog mrtvaca,
da bih kaznio onog koje otme. I ko zna da li ću ponovo je naći na tom zaludnom kasnom hodočašću, sričući mudrost gordih krajputaša. Zato, Gospode, dok se vratim, straći lepotu vidnu koju silnom strašću, moja će ljubav obnoviti strašna. A kad se vratim, kad mi duh očvrsne, sagradit ću nam grad u kom se neće skrasiti ni krlj kakvog ogledalca i dovešću joj melemnike vrsne i neću dati da grane proleće dok božanstveni pralik ne izglanca. Kako je procvetala ova livada nakon ove pesme. Nahvaliti ovaj. Reci mi, nakon 9 knjiga i dalje postoji žar, energija, ljubav, strast za poezijom ili si se možda malo umorio od svih tih igrarija? A ne znam, to je neko ludilo koje me drži odavno i nikako da prestane. Nekoliko puta sam nešto razmišljao da batalim sve i da se posvetim nekim drugim stvarima, ali uvek se predomislim i opet se vratim. I opet pišem. Je to proklestvo ili blagoslov? Pa moglo bi se reći jedno i drugo. To je ljubavnica. Pa piti čoveka. Pa kažem. Ja to radi, ne pitam ga. Pa jeste. Dobro ste rekli. Pa ne slušaj nju. 10. zbirka, pretpostavljam da je to verovatno u nekoj bliskoj budućnosti će biti ili... No da, spremljena, imam još nekih 10 rukopisa osim ti. Još imaš 10 rukopisa? Tako da, jeste. Isto poezija? I... Da, isto poezija. Sad čujem, prošli. Tako si odpovenja. Gordan, imaš pitanje za Vlada? Pa evo, vi dolazite iz Loznice, ili tako? Kako sam osjećate? Prezident mu ne znaš ime i prezident. Znam, Dragan Marković. Pa ne možeš ti meni da prevariš tako lako. Pa ništa, eto, nadam se da se osjećate prijetno ovde u našem cvetniku. Da, pa kako bi se drugače osjećao cvetnik? Da, i eto da vam je Beograd izrazio neku lepu dobrodošlicu, da vam je... Da, zahvaljujem se na dobrodošlici. Vi ste uvijek dobrodošli. Ovde su najbolji, najljepše srpske pesnikinje došle da vas dočekaju. Hvala im. Eto tako što da vam kažem. Hvala vam. Hvala ti puno. Ima jedan gospodin, ti ga poznaješ bolje i duže nego ja, i on je poznat kao i izdavač i urednik i fotograf i pesnik i prozaista i čovjek koji čita knjige usput ovako dok čeka da ostavi svoj fotoaparat, ali ide ka meni i snima sve to. Neće ostaviti fotoaparat, recitovaće sa fotoaparatom. Da, to je sve ono što si ti rekao i ja moram da dodam i moj dobar prijatelj Živko Nikolić. Kako je dobro, ako ti je zapelo, ako ti je baš zapelo, ti stoj. Samo... Za govori pođe treba da se stoji. Dobro, čekaj sad. Moramo malo da pričamo. Da, pričam. Nazva vrata, odvratujemo. Ja sam ovde jedan od starijih i ono, sa najviše objavljenih knjiga, ja sam 18 knjiga objavljen. Dobro, jesi, naravno, ali ono što ja hoću da kažem... Jako sam dugo prisutan, skoro 50 godina. Pa dobro, sve to lijepo i sve to tačno. Sve što počušte. Pa dobro, sedi malo dok pričamo, recitovat ćeš kako bude želao. Hoću da vam kažem da je Živko doprinuo dosta nastajanju ove knjige Panorama, ajde ne zovem antologijom, nego panoramom. Ja sam za to. Panorama. Panorama, to je istinitije. Antologija podrazumeva nešto novo, drugačije. Pričali smo malo o tome, nisi bio tu.